lezbijka igra se s matorom. Jovana je pogrešno shvatila njihov odnos, a moja Sanja je kriva jer se pogrešno izrazila kada je rekla da osjeća neku hemiju prema njoj. Kaže, majka, učestite zadruge. Ovo je ponovo kolega Panajotovića, tako. Dušan Panajotović, foto sa print screen. Veza između Jovana i Tomić, matore, Sanje Stanković od početka realitija zadruge u centru pažnje. Dok se matora ponaša kao da među njima postoji romansa, Sanja nedavno dobila zadatak da bude sa Banetom Čolakom, zbog čega je Jovana polomila sve po kući. Sanjina majka za Blic kaže da njena naslednica nije lezbijka. Sanja u startu njoj je stavila do znanja da je gleda samo kao drugarica, ali matora njihov odnos pogrešno shvatila. Sanju je pogodilo to što je imala težak život, sve je to primila k srcu, našla je se tamo, žela da je pomogla, ali Jovana je to protumačila drugačije, kaže Stankovićeva, a na naše podsećanje da njena ćerka rekla da osjeća hemiju prema Jovani, majka tvrdi, pogrešno se izrazila i stiče ona, a za poljubce njene ćerke Jovane kaže, otkud vi znate zašto je to ona uradila, možda ima poseban ugovor. To je realiti, tu je sve dozvoljeno. Sanja samo hoće da radi nešto što je interesantno za gledalce. To je bio samo neki skeč ili šala. Jo, majka, ne znam, ja... Pozdrav za moju mamu, volim najviše na svetu. Ja sam mami rekla da ne daje izjave kada sam ulazila ovde. Ne znam da li je ona izjavila ili ne. Mislim, generalno liči mi na nju. Lepa ti je mama. Da. Ovo su slike iz govornice kad smo se ona i ja čule. Šta da kažem? Mama te najbolje poznaje, to si rekla. Tako da nemoj da poznaje. Jovana, želiš ti ona najbolje prijateljice i to si rekla isto. Ja znam, mama je prenjela, meni su prenjeli ovde. Ali ne znaš da li je mama to rekla. Meni su prenjeli ovde da je mama rekla da treba da se ja sklonim od Jovane. Što ja nisam uradila, naravno, zato što... Ja se nadam da će mama imati prilike da upozna Jovanu napolju, da vidi koliko je ona dobar čovek i koliko je kvalitetna osoba. Tako da, eto, mama, šta da ti kažem? Izvini. Meni je dušice, verovala ili ne, izuzetno neprijatno. Sanja zna da ja imam taj problem što mene griže savest uvek ne za moje postupke, nego... za tuđe, iskreno, najviše što će mi smetati u svemu tome i zašto ja reagujem i skačem i zašto molim ovde ljude kada se svađaju sa Sanjom, ne pričaju da je lezbijka, zato što prvo ja sam iznala to sama, svoje, lično, ja nosim to breme, nema potreba znači da zbog mene Sanju nazivaju tako. To je prva stvar. Druga stvar... Dobro, što nije ništa stvar, to je seksualno opredeljenje, to je... Možeš da malo, Marijana? Da, to je prva stvar, a druga, Sanja zna koliko ja s njom pričam baš o toj temi i o njenoj mami. Ja sam izrazila želju, Sanja je rekla da možda to ne bi trebalo da uradi, ja sam izrazila želju da ja lično nju upoznam i da joj kažem neke stvari. I evo, ovom prilikom joj kažem da, kao i mojim roditeljima i njenim, da ne treba ništa da... Sanja i ja vrlo dobro znamo šta ovde radimo i svesni smo, naravno da ne prija to ni moj porodici, ni Sanjinoj, ni našim prijateljima, neki naši postupci, odluke ovde šta ćemo da radimo, ali mislim da, eto i ja sam moja zamolila da se ne petljaju tu, da ništa ne pričaju. Normalno je da će svaki roditelj ovako da prokomentariše i da kaže i moja su u prošlim realitima uključivala i svašta pričala i govorila. Na meni je ta odluka, ja se ne kajem, samo mislim da će sve to doći na svoje kad mi izađemo i ako mi je krivo, ako Sanjina mama ima loše mišljenje o meni kao čoveku, a što se tiče toga, mog seksualnog opredeljenja, to je tako i to je to. Eto, i pozdravljam ovom prilikom. Da, samo, kažem, mama, stvarno nemoj da daš izjave, molim te, znači, kad budem izašla, sad će ti biti jasno. I jedna stvar, biti lezbijka, ja sam neko voli samo devojke. Biti biseksualna osoba, volim i muškarce i devojke. Tako da, ja nikako ne mogu da budem lezbijka, mogu da budem biseksualno opredeljenje kao što je Jovana. Tako da, eto, molim novinare da ne pišu takve stvari. Hvala. Ajmo na sledeći prilog. Odnosno nas.